Da li vam je hladno i jedva čekate da se zima konačno završi ili uživate u prizorima zimske idile? Međutim, kada stignu računi za struju, prizor je sve samo ne idiličan. Posebno to nije bio prethodna 2 meseca, kada nas je zbog brojki na računu, sigurna sam, zabolela glava. Ali nisu sve lađe potonule, možda postoji rešenje i za skupu struju. Njega nudi država u vidu subvencija za ugradnju solarnih panela ili fasadnu izolaciju. Plan je da se novi konkurs raspiše u poslednjem kvartalu ove godine, a projekat će trajati do kraja novembra sledeće godine. Ipak, pojedini stručnjaci smatraju da su ponuđena rešenja polovična, dok nas zanima koliko su isplativa. Koje su prednosti, a koje mane, to danas pitamo naše goste, Maju Vukadinović, pomoćnicu ministarke rudarstva i energetike za energetsku efikasnost i klimatske promene, i Miodraga Kapora, stručnjaka za energetiku. A kako stvari stoje u praksi, odnosno na terenu, to pitamo naše reportere. S nama su danas Viktor Okiljević i Andrijana Mandić. I idemo prvo kod Viktora. Viktore, spomenula sam solarne panele u najavi i moram priznati da meni sve to deluje onako apstraktno i daleko. Molim te, demantuj me i približi nam značenje, odnosno ugradnju solarnih panela. Pa otkud znam? Ako kreneš da križeš Krenuli smo emisiju. Dobar dan, poštovani gledaoci. Evo, gospodin me uči kako da savladam strah od visine. Pogledajte kako se on kreće na krovu. Znači, bukvalno kao ptica u vazduhu, jel tako? Kako drugačije. Dobar dan, Marija, tebi, dobar dan svim našim gledaocima. Evo me konačno, na nekom sam vrhu, kako god. Danas solarni paneli, evo kao što vidite, malo pre sam i objasnio, šipke koje se vide ovde na krovu, to su držači za solarne panele. Meni će se ovde na krovu nešto kasnije priključiti i čovek koji će sve to onako do perfekcije da objasni. Prikazat ćemo stranu moju levu, znači levo od mene. Na krovu su ti solarni paneli već postavljeni i ima ih 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 solarnih panela je s ove strane. I upravo ćemo pričati o tome koliko tih 7 solarnih panela na ovoj strani i ovo ovde kad se postavi može da uštedi energije, koliko može da zagreje kuću, šta sve može sa tim panelima da se radi. Inače, negde najavljeno je da je država obezbedila određene subvencije, pričat ćemo i o tome, tako da za sve one koji bi, kao što sam rekao jutru, da dočekaju sledeću zimu, ugrejani u toplom, neka budu uz nas, a evo ja ću uskoro pozvati i Lazara da se popne. Viktore, hvala ti najlepše na ovoj najavi. Molim te da nam kažeš u praktičnom smislu koliko će nam račun za struju biti jeftiniji, tako da pripremi tu informaciju za sledeće uključenje. Andrijana nam je takođe danas pripremila jedno vrlo interesantno uključenje i imaće jednog veoma popularnog sagovornika. Andrijana, a ja ću za sledeće tvoje uključenje imati posebno pitanje, pa obrati pažnju na njegovu poslednju objavu na društvenim mrežama u kojoj govori i o izolaciji i o solarnim panelima, pa mi odgovori. Šta si nam pripremila? Dobar dan, Marija, tebi i svim gledocima Blic dana. Ja se nalazim u Starim Banovcima, ovde ispred kuće građevinca preduzetnika pa Instagram zvezde Darka Kojića Koje. Evo, on je sada u radnoj akciji, a moj ugao uključenja biće koliko je bitna fasadna izolacija u uštedi električne energije. Dakle, fasada nije samo estetika kada je reč o kući, već je mnogo bitna i ključna kod energetske efikasnosti, takođe i kod dugotrajnosti objekta i komfora stanovanja. Tako da, gde ljudi najviše greše kada ugrađuju fasadnu izolaciju, od čega se sastoji ona, šta znači kontaktna fasada, od kojih materijala se pravi i mnoga druga pitanja odgovorit će Darko Kojić u mom narednom uključenju. Hvala mnogo, draga Andrijana. Jedva čekamo da čujemo i tvoje uključenje. A dok nam se gosti u studiju ne pridruže, da mi samo
bacimo pogled na našu čuvenu grafiku i na informacije koje smo pripremili. Dakle, kada govorimo o struji, zabeleženo je poskupljenje 6,6% od oktobra prošle godine, odnosno od oktobra 2025. ali je spuštena granica za ulazak u crvenu zonu. Zatim, kada govorimo o grejanju, 50% domaćinstva se greje na drva i na pelet, 20% se greje putem centralnog grejanja, nešto više od 17% na struju, skoro 13% na plin, odnosno gas i oko 6.000 prozjumera, odnosno ovih načina grejanja koje ćemo danas u emisiji spomenuti. Kada govorimo o potrošnji električne energije, u Srbiji se potroši 3,5 puta više energije nego u zemljama Evropske unije, a 0,126 evra je prosek za kilovat sat u Srbiji. To je prema istraživanjima od 2024. godine. Kada govorimo zatim o solarnim panelima, koji će nam Viktor nešto onako više približiti, oni se isplate za 7 do 10 godina ukoliko govorimo bez subvencija. Kada je sa subvencijama situacija je drugačija. Od 50 do 100 evra mesečno je ušteda na računu i 25 do 30 godina je vek trajanja solarnih panela. Šta se od svega toga najviše isplati i hoćemo li dočekati manje račune za struju? To su pitanja za moje današnje goste. Tu su nam Maja Vukadinović iz Ministarstva rudarstva i energetike. Majo, dobar vam dan. Hvala najlepše što ste gošća Blic dana. I tu je gospodin Kapor, stručnjak za energetiku. Izvolite. Jeste obratili dobro pažnju na sve ove naše informacije koje su ovdje u grafici, ali i na uključenje naših reportera. Hajde da počnemo od toga. Više od 10.000 domaćinstava u Srbiji će moći da zameni stolariju, da izoluje fasade, da zameni stare kotlove. Gospođo Vukadinović, da krenemo od vas. Recite mi, evo već imamo iskustva sa ovim projektom, uopšte sa zamenama. Jesu li ljudi zainteresovani, koliko i jesu li ovi koji su već nešto ugradili zadovoljni? Hvala na pozivu pre svega. Pa što se tiče ovog konkretnog projekta, on traje od 2023. godine i realizujemo ga u saradnji sa Svetskom bankom. Da se nadovežem na to da li su ljudi zainteresovani ili ne, jesu, što pokazuje broj prijavljenih jedinica lokalnih samouprava. 2023. godine, kada je prvi put raspisan javni poziv, prijavila se 131 jedinica lokalne samouprave, sledeće godine 137, a prošle godine, to je 2025. 148 i očekujemo da će po tom javnom pozivu biti dodeljeno više od 12.000 subvencija. Dobra, recite mi, jesu li subvencije dovoljne da pokriju sve one koji su zainteresovani ili ipak neće svi koji budu konkurisali moći da dobiju subvenciju? Pa imajući u vidu da je ovo petogodišnji program, mi očekujemo da do kraja trajanja ovog projekta, što je kraj novembra 2027. godine, oko 50.000 domaćinstava energetski unapredi svoja domaćinstva. Naravno da iznos sredstava nije dovoljan, budući da je zainteresovanost građana sve veća i veća, ali moram da kažem da ministarstvo aktivno pregovara o nastavku ovog projekta, imajući u vidu to veliko interesovanje. Kada kažemo veliko interesovanje, da li možemo od svih ovih ponuđenih segmenata, znači da li je reč o izolaciji, o solarnim panelima, da odredimo nešto za šta su ljudi najviše zainteresovani? Da li vi možda, gospodine Kapor, znate nešto? Šta je najisplativije? Da, pa da, to je zavisno internih dokumenta u samom ministarstvu. Mislim, oni najbolje to znaju, ali... Je li imate tu informaciju, Maja? Za šta ljudi su najviše zainteresovani? Za stolariju. Za zamenu stolarije i dalje su ljudi najviše zainteresovani. Da li to podrazumeva samo zamenu prozora? I vrata spoljnih, jeste. I vrata. Dobro. Šta vi kažete? Da, pa to je neočiglednije. Pa mislim, znate kako, uglavnom problem kod ovakvih vrsta subvencije nastaje onda dostupnost informacija. Dakle, ja sam imala jedno pitanje, izvinite što vas prekidam, i baš smo, gospođa Vukadinović i ja, pred ovo uključenje, odnosno pred ovu emisiju, to spomenuli. Jesmo li mi energetski pismeni? Koristimo taj termin kao kad kažemo mi nismo dovoljno finansijski pismeni. Ali sada kažemo jesmo li dovoljno energetski? Pazite, neobaveštenost i u pogledu energetske efikasnosti nije problem samo našeg regiona. Mislim, to je problem manje više celog sveta, pogotovo što se tehnologija razvijanja u energetici istovetna i u mnogim drugim industrijama.
Dakle, imamo stvarno velike napretke u samoj, pogotovo u obnovljivim izvorima energije i način kako građani mogu da unaprede svoju potrošnju. A znamo da mi imamo ipak prosečno starije stanovništvo koji nisu vični korišćenju digitalnih mreža i informisanošću, tako da tu svakako uvek može da se unapredi njihova obaveštenost. I naravno, sama procedura apliciranja je također problem. A ovdje recimo na ovom vašem grafikonu, kao što vidite, 50% građana se recimo greje na ogrevno drvo. I to su, da kažemo, najsiromašniji slojevi stanovništva i do njih je najteže dopreti. A mi se uglavnom fokusiramo na građane koji, recimo, evo, za solarne panele, vi i dalje morate da uložite deo vaših sredstava da bi uopšte aplicirali za subvencije, ali tako? Dakle, i tu, recimo, u tom pogledu bi bilo dobro da postoji, recimo, program koji bi davao i novac koji građani moraju da ulože sa možda nižom kamatnom stopom, subvencionisanjem kamatnom stopom i tako dalje. Mislim, ovo su samo predlozi, naravno, koji bi doprineli da možda i oni neinformisani građani i sa manje platežnim sposobnostima da apliciraju. Tako da, mislim, imamo u medijima, recimo, imamo jedan primer, da sad ne navodim, jednog funkcionera koji iskoristio sve pogodnosti ovih subvencija i uštedeo je ne znam koliko hiljada evra, upravo zbog, jel tako, bliskosti sa informacijama i ono što treba... Da, a oni ljudi, naravno, kojima možda potrebnije, oni to nisu aplicirali čak ni za jedan projekat. A gospođo Vukadinović, recite mi, radi li ministarstvo nešto po tom pitanju informisanja građana u vezi sa ovom svešću električne efikasnosti? Pa jedan od segmenta ovog projekta jeste upravo i podizanje svesti građana o značaju smanjenja potrošnje energije i smanjenja zagađenja, zaštita životne sredine. Ono što mogu da istaknem jeste da je jedinica za implementaciju ovog projekta, kao i zaposleni u ministarstvu, od početka trajanja ovog projekta održalo više od 50 radionica na ovu temu. Pored toga, od prošle godine je jedna novina da kada jedinice lokalnih samouprava objave javne pozive za građane, one su dužne da 10 dana, dakle pre početka roka za podnošenje prijava, organizuju infodane, gde građani mogu da dođu, da se informišu o uslovima pod kojima mogu da konkurišu, o načinima, mogu čak da se informišu i o bankama koje daju neke najbolje kredite, to je kredite sa najboljim uslovima. Tako da mi svakako radimo na tome i zbog toga uvek pozivamo građane da prate kako formalne medije, tako da prate i druge kanale komunikacije, da posete internet stranice svoje jedinice lokalne samouprave, isto tako internet stranicu Ministarstva rudarstva i energetike, mogu naravno upit poslati elektronskim putem. Tako da su to sve neke mogućnosti gde se građani mogu informisati. I evo, gospodin Kapor je spomenuo solarne panele. Hajde da kažemo, subvencija uglavnom pokriva 50%. Ili ukoliko je reč o merama, subvencionisanim merama udruženim, onda ide do 65%. Hajde da nam objasnite, ukoliko neko hoće solarne panele, a ima 50% subvenciju, koliko on mora da uloži svojih sredstava? Da li imate tu informaciju, dakle, koliko novca treba da plati da bi se njemu dugoročno kasnije to isplatilo i da bi uštedeo, kako rekao ste, neku uštedi i po 1000 evra? Što se tiče konkretno solarnih panela, ono što ću da napomenem jeste da je u samom javnom pozivu određen maksimalni nominalni iznos koji građani mogu da dobiju. Što se tiče solarnih panela, 440.000 dinara građani mogu da dobiju u vidu subvencije za ugradnju solarnih panela. Znači oni moraju još toliko da dodaju? 440.000, dobro. Da, s tim što ukoliko se opredele za solarne panele koji više koštaju, onda će naravno više uložiti. Ali mi smo procenili da za neku prosječnu kuću je 880.000 dinara solarni paneli pokrivaju te troškove, tako da mi dajemo 50% od toga. Jasno. A gospodine Kapo, recite mi, ako sad neko treba da uloži 440.000, kada će i koliko to njemu kasnije, zahvaljujući solarnim panelima, moći da se vrati u vidu te uštede struje, jeftinijih računa? Pa, vidite, sad zavisi opet od veličine, je tako, samog domaćinstva, ali svakako da to je vrlo brzo isplativo. Posledno imajući u vidu i opadajući trošak i gradnje samih solarnih panela tokom godina i to i se dalje ti troškovi opadaju. A mi, nažalost, još uvijek imamo relativno nizak procenat solarne energije u našem energetskom miksu, tako da je svakako ovo dobrodošlo i potrebno je to što više na tome raditi. Ja sad, naravno, nije možda zahvalno da se poredimo sa nekim razvijenim državama. Recimo, u Nemačkoj je procenat solarnih panela na krovovima domaćinstava preko 60-70%, mislim.
A kod nas se Koliko to meri... kod nas? Pa, ja ne znam, evo, opet iz ministarstva možda... Jer je Je to statistička greška, manje više. Naravno da se radi na tome i da sa ovim projektom to će se i napokon ću imati, naravno, energetsku misiju i onaj izveštaj koliko građani, pogotovo kao prozumeri, koliko, jel tako, proizvode... I vidjeli smo da je njih najmanje ovde, čini mi se, da. Oko 6.000, da su oni bukvalno posljednji na ovoj lestvici. Znači, još bi trebalo da se na tome... Apsolutno. Mislim, to možda leži ključ u našoj energetskoj tranziciji. Znači, integraciji sa regionom i ne neophodno razmišljati u pravcu izgradnje bazne elektrane. Kad kažemo bazne elektrane, znači ona elektrana koja bi zamenila neophodno termoelektrane. To je jedna malo druga tema, govorimo o nuklearnoj energiji. Znači, recimo, jedna Danska, recimo, nema svoju baznu elektranu, nego je ona zbog integracije sa nordijskim državama i sa severom Evrope, ona uopšte nema baznu elektranu, tako da ona izvozi svoje, pre svega, vetropotencijal u druge države onda kad ima vetra, a kad ga nema, onda uvozi iz okolnih država. Jer ako imate veću, širu površinu ili geografsku površinu, vi ste u mogućnosti da bolje balansirate električnu energiju u samoj državi. Ali to je malo duža tema. Hoću da kažem da je pitanje solarnih panela samo jedna tačka ili da kažem jedan segment u široj slici koja je potrebna da zadovolji naše energetske potrebe u budućnosti. Ali ako sam sad dobro izvedila ove podatke, čini mi se da je upravo najveća ušteda u vidu solarnih panela, da je tada dođe i do 80%. Da li je to ono što je najisplativije? Koliko će, recimo, jeftinija struja ili računi biti onima koji zamene prozore, stolariju, koji, recimo, urade fasadnu izolaciju? Imamo li te informacije? Pa imamo neki izveštaje s obzirom na to da se projekat sprovodi već ovo je 3. godina. Prvo da napomenem da se te uštede definišu na godišnjem nivou. I recimo ako neko ugradi toplotnu pumpu na godišnjem nivou će im biti računi manji 106.000 dinara. Ono što je najefikasnija mera, ja moram da pomenem, to je izolacija krova i fasade i tu se negde mogu ostvariti uštede od oko 30%, pa ako je nekome recimo bio račun za struju, ne znam, 20.000 dinara, bit će 14.000 dinara. Tako da je to neka od mera, to je zapravo najefikasnija mera i najisplativija i najdugoročnija mera zamena izolacije na fasadi i krovu. Jasno. Šta se dešava, evo rekli smo za solarne panele recimo 50% subvencije, šta se dešava sa onim stanovništvom koje je socijalno ugroženo? Što se socijalno ugroženog stanovništva tiče, oni od ove godine će moći da podnesu prijavu svim jedinicama lokalne samouprave i taj krug lica je proširen s obzirom na to da su 2024. godine u ovu kategoriju spadali samo energetski ugroženi kupci. Dakle, sad spadaju i svi primaoci svih vidova socijalne pomoći i mogu ostvariti pravo na subvenciju u iznosu do 90%. A što se tiče mera za koje mogu konkurisati, mogu o tome također da se informišu u javnom pozivu i na internet stranici Ministarstva rudarstva i energetike. I hoće novi konkurs biti, ako sam dobro videla, poslednji kvartal ove godine, kada će građani ponovo moći da se... Ne, znači građani još uvek mogu da se jave na konkurs iz 2025. godine. Dakle, tu se prijavilo ukupno 148 jedinica lokalnih samouprava. U nekih 48, po nekim posljednjim podacima od prošle nedelje je završen javni poziv, što znači da u još 100 jedinica lokalnih samouprava je javni poziv u toku, a ministarstvo će krajem ove godine raspisati novi javni poziv za jedinice lokalnih samouprava, što znači da će građani po tom javnom pozivu moći da se prijavljuju 2027. Jasno, i ono što sam ja našla jeste da interesovanje građana iz godine u godinu raste. To je tačno. I upravo zato što interesovanje raste, mi smo u aktivnim pregovorima o nastavku ovog projekta i nakon kraja novembra 2027. godine, jer nam je cilj da se energetski unapredi više od 50.000 domaćinstava i posle tog perioda. Gospodine Kapor, sad ono što je meni bilo interesantno jeste da su stvarno većina građana se žaljela na visoke račune u decembru, u januaru. Međutim, jedini slučaj koji sam imala jeste drugar koji se uselio u novu zgradu pre nekoliko meseci, ima podno grejanje. Kaže, tako je dobra izolacija na novoj gradnji, da on podno grejanje nije uopšte nešto često uključivao, eventualno klimu nekoliko puta. Da li možemo da dođemo do zaključka da u stvari nova gradnja ima bolju energetsku efikasnost? Evo pitanje za oba. Da li su bolje izolacije sada nego na starim zgradama? Da, i to je diskutabilno pitanje. Mislim, naravno, trebalo bi tako da bude i jeste slučaj u mnogim slučajima. Međutim, ne neophodno. Mislim, imamo i slučaj tako ne baš poštovanje procedura u samoj gradnji,
Ali generalno da, vidite, jedan od ključeva jeste povećanje energetske efikasnosti. Kad kažem energetsku efikasnost, mislim i na gubitke na elektroenergetskoj mreži koji u zimskim mesecima dostižu i do jednog bloka u termoelektrane Tenta u Obrenovcu. Dakle, recimo čak do 15%. Dakle, mi možemo sa povećanjem energetske efikasnosti, sa smanjivanjem potrošnje električne energije u tim zimskim pikovima, posebno kod građanima koji koriste ogrevno drvo za svoje grejanje, a to znači upravo to da prevashodno fokus bude na povećanju energetske efikasnosti, zamena krovova i tako dalje, izolacije kod tih siromašnijih domaćinstava da smanje potrošnju električne energije, samim tim da se smanje gubici na elektroenergetskoj mreži. To znači recimo i zamena neefikasnih grejnih tela, koje, nažalost, znamo da mnoga domaćinstva u Srbiji siromašnijih statusa imaju. Da li to mislite na TA peć ili... TA peć, takozvane smederevce, recimo, pre svega. Dakle, tu treba bude fokus. Ja više u medijima slušam povećanje energetske efikasnosti kod građana koji su, da kažemo, malo manje siromašni. Neću da kažem bogati, nego malo manje siromašni i oni koji se greju na, recimo, prirodni gas. Ili, recimo, oni građani koji žive, koji se greju sistemom daljinskog grejanja. Dakle, tu imamo, recimo, dosta projekata koji dobiju subvencije za zamenu drvenarije i tako dalje. A ja bih, kažemo, više volio da vidim akcenat na ovim najsiromašnijim delu građana, jer oni u stvari izazivaju, da kažemo, ne samo što im najveće gubitke na mreži, nego samim tim što njima je najveća pomoć i potrebna. Jer upravo to govorimo o ovim subvencijama 90%, ali moram da se samo osvrnem na ovaj podatak da Srbija troši 3,5 puta više energije od zemalja Evropske unije. A koji je to podatak? To je jedini podatak koji ne znam... Evo, ja sad želim sa vama to baš da vidim, da prokomentarišemo. Da, to je tačno, da trošimo po jedinici proizvedenog bruto društvenog proizvoda, znači 3,5 puta više energije. To su podaci, to je tačan podatak. Da, a zbog čega je to? Šta je najveći uzročnik toga da toliko više struje trošimo? To upravo ovo koliko se domaćinstva greje na centralno grejanje, na struju. Prosto, da li postoji nešto što je glavni uzročnik toga? Tu ima splet više razloga, ali svakako loše energetske performanse zgrade su jedan od uzroka toga. I hoće li se to rešiti? Hoće li primjenom ovih sada mera moći da sledeći put, kažemo, nije u Srbiji 3 puta više energije, nego manje od toga? Pa upravo cilj ovog projekta jeste da se pomogne građanima kroz subvencije, sada naravno i stanovnicima koji spadaju u socijalno ranjive kategorije, da energetski unaprede svoje domaćinstva i samim tim manje troše energije i manje utiču na loše, zapravo na životnu sredinu. To i jeste cilj ovog projekta. Da budu jeftiniji i računi, a da se očuva životna sredina. Da se manje troši energije, dakle da objekti u kojima oni žive i borave imaju bolje energetske performanse. Šta vi kažete? Ne, odlično, s tim se slažem, samo što jak podatak koji imam je to da prosječan građanin Srbije troši manje energije po glavi stanovnika nego evropski prosek što je. I to ima veze sa našom industrijskom razvijenošću, naravno ne samo sa energetskom efikasnošću. Takav podatak imam. A posebno, znači, sad imamo tu naravno i problem taj što naš proizveden kilovat-čas energije je u prosjeku skuplji nego evropski prosjek. I tu imamo takođe problem, a to zavisi zbog nedostatka velike investicije u elektroenergetskom sektoru. A to je malo, da kažem, globalna priča. Ali fokus, opet da se vratim, treba da bude ne možda toliko, pre svega, na izgradnji velikih elektroenergetskih projekata koji su neophodni, nego pre svega na povećanju energetske efikasnosti. Pa onda možemo razmišljamo, naravno, i o ovim drugim projektima. A kada govorimo o ceni kilovat sata, gde smo tu u odnosu na Evropu? Po ceni? Da. Sad, znate kako, cena sama po sebi, ako uzmemo, mi bi rekli, pa mi plaćamo relativno jeftiniju cenu. Da, ali po kojoj ceni opet plaćamo. Hoću da kažem da, evo sad recimo krenula je ogranična taksa od ove godine, je tako, zato što mi proizvodimo energiju najviše iz uglja, koji ima mnogo negativnih nuspojava, po zdravlje stanovništva i tako dalje. I sad smo mi na evropskom tržištu nekonkurentniji i plaćat ćemo takozvanu energetsku taksu da bi izvozili neke naše proizvode koji koriste energiju iz fosilnih goriva. A ministarstvo su krenuli ove godine da sa nekim programima, možda malo kasnije nego što bi trebalo,
ali hoću da kažem da naša proizvodnja po kilovat času električne energije prevazilazi evropski prosek, a mi plaćamo u domaćinstvima tu cenu manju. Čak i industriji čak plaćamo, iako industrijska cena električne energije tržišno regulisana, znači na tržišnom principima radi, međutim, u ceni, konačnoj ceni koju plaćate, vi treba platite i cenu koja uključuje i revitalizaciju elektroenergetskih postrojenja, unapređenje, dodatak novih elektroenergetskih postrojenja i tako dalje. I u tim faktorima mislim da mi malo zaostajemo i da mi na tome treba da radimo. Šta vi kažete, gospođo Vukadinović? Gde smo mi kada gledamo tu cenu koju plaćamo u odnosu na Evropu? Pa ja bih se ipak držala teme koja se odnosi na energetsku efikasnost i ono što hoću da kažem jeste da uz ove subvencije i napređenje energetske efikasnosti kroz izolaciju fasade, krovu, ugradnju nove stolarije, solarnih pumpi, zatim solarnih panela i toplotnih pumpi, za recimo jedan utrošen kilovat čas električne energije može da se proizvede 5 kilovat časova toplotne energije i to je neka ušteda koja se svakako vidi na računima za struju. To je tačno, da. A hoćemo li mi jeftinije te račune plaćati? Sad ćemo da pitamo Viktora ukoliko govorimo, na primjer, o solarnim panelima. Maju, hvala vam najlepše. Samo da kažemo, eto, vi ste, to je to što se tiče gostovanja. Mi ostajemo sada sa gospodinom Kaporom. Vama najlepše hvala što ste bili gošće emisije Blitz dan. Vidimo se drugom prilikom. A Viktor je na krovu kuće i proverava kako izgleda postavljanje solarnih panela u praksi. Viktore, koliko vremenski uslovi utiču na postavljanje panela? Evo, ti si i dalje na krovu. Deluje mi da se tebi tu svidelo. Osmeh na licu, Marija, osmeh na licu, mi smo na televiziji. Šta god da se dešava, samo osmeh na lice i to ti to ne pokazuje koliko se bojiš. Lazar Mlađenović je sa mnom. Lazare, dobar dan. Dobar dan, Viktor. Kako si, Lazare? Evo, nije loš. Pa, kod mene i nema. Ja ponekad se popnem. Navikao sam, moram tebi da čestitam na hrabrosti, na ovoj ideji da uhvatiš što bolji kadar ovde na vrhu. Jeste, vala kadar, ne može biti bolji, je li tako? Ne može, sigurno. Odlično, Lazar, evo pričamo o solarnim panelima. Ti si suvlasnik, je li tako, jedne firme? Tako je, ja sam suvlasnik firme Azimut Electric. Bavimo se ugradnjom, montažom, puštanjem u rad solarnih centrala, kako za domaćinstva, tako da za i industrijske i komercijalne objekte. U suštini, kogod ima neko brojilo, troši struju i želi da smanji račun, mi smo tu da pomognemo. I stvarno može da se smanji račun? Naravno, najveći pokazatelj jeste i potražnja za solarnim panelima na tržištu. To je sada jedna pred svega ekonomska odluka, da su uštede tolike da se i domaćinstvima koja malo više troše struje i firmama to sada veoma isplati. Dobro. Sada, neko se odluči da uradi solarne panele. Mi smo sada na kući. Koliko ova kuća ima otprilike kvadrata, ali znaš? Pa ova kuća u osnovi ima možda nekih 150 kvadrata, a ova centrala će biti instalisane snage 10 kW. Dobro, šta znači 10 kW? 10 kW centrala znači da će ona na godišnjem nivou da proizvode oko 11-12 hiljada kilovat sati godišnje. Ovo domaćinstvo će biti u sistemu kupca-proizvođača. Šta to znači? Dakle, sva energija koju ovi solarni paneli proizvode, prvo će da napaja domaćinstvo. Ukoliko ima neki višak, taj višak se kroz osmeno brojilo vraća. Praktično mreža je kao jedna velika baterija, štedi se i kad dođu meseci kada nam energija fali, mi to možemo da povučemo iz mreže. Aha, sada dobro. Da li je moguće, ono što hoću da pitam, ovdje imamo postavljenih 7 panela, je li tako? Da. Ovamo na drugoj strani će biti postavljeno još koliko? Na ostatku će biti ukupno ova dva krova iza i još 19 solarnih panela. Znači, ukupno će biti 26. Da, ja htio dok reći 24. Znači, ukupno će biti 26 solarnih panela. Da li to apsolutno podržava sve potrebe kuće? Znači, računamo bojler, veš mašinu, mašinu za sudove, grejanje, šta još imamo, fen za kosu, sve to što treba. Znači, ovaj sistem će da napoji najveći deo potrebenog domaćinstva. On radi zajedno sa mrežom, tako da kada sunca nema, domaćinstvo ima opciju naravno da povuče električnu energiju iz mreže, a primarna namena ovog sistema jeste da štedi na računu za električnu energiju. Aha, dobro. Sada, ono što je, o čemu se sve vreme priča jeste, i to na većini sajtova sam video, broj sunčanih dana. To je vrlo bitno, je li tako? Tako je. Broj sunčanih dana se odnosi na to koliko jedno podneblje ima sunca godišnje. Vrlo jednostavno. Dobro. Kod nas i za ove solarne centrale
najbolji kriterijum jeste koliko 1 kWh instalisane snage, odnosno kilovat instalisane snage može godišnje da proizvede energije, jer energija u stvari predstavlja uštedu. Znači, taj 1 kilovat može da, u zavisnosti od orijentacije, dakle, da li smo na ovom krovu, da li smo na ovom krovu iza, da li je malo veći, malo manji nagib, ali to je neki opseg, recimo, 1100 do 1200 kWh godišnje, po jednom kilovatu instalisane snage. Dobro. Sada, što se tiče solarnih panela, da li postoji razlika u veličini, da li postoji razlika u snazi, jel postoji mogućnost da ovde, na primjer, umjesto ovih 7 stavimo 3 veća ili da stavimo 10 manjih? Postoji, naravno, razlika. Ovi paneli koje konkretno ovde vidiš su najnoviji model koji je izašao krajem prošle godine. Dobro. Sama veličina panela nije toliko bitna za njihovu efikasnost. Veličina panela, odnosno njihova snaga, da li je ovaj recimo 450 W ili je 550, to je mera snage, a veličinu panela gledamo prema tome kako najlakše da ga uklopimo u krov. Za domaćinstva najizgodniji, najpraktičniji su najčešće ovi paneli, recimo 450 W, oni su dužine otprilike 170 cm i oni se najbolje, kao što vidiš, najlakše i uklapaju, a i majstori ih najlakše nose i montiraju. Zato mi najviše za domaćinstva preferiramo ove panele. Dobro, za ugradnju panela je potrebna, evo, na primjer, ova kuća koja ima, koliko smo rekli, 150 kvadrata? 150 kvadrata u osnovi. U osnovi 150 kvadrata. Koliko je potrebno vremena da bi se postavili solarni paneli? Najčešće za dan do 2 maksimalno traje izgradnja. Dakle, postavljanje panela i svega ostalog što je potrebno sa priključenjem dan do 2, a zatim imamo proceduru priključenja na mrežu koja se sprovodi s elektrodistribucijom, koja u zavisnosti od podneblja može da traje od mesec do 3 meseca. Aha, dobro. Da li je bitno kakav je krov na kući, jer ovo prosto ide na krov? Tako je. Bitno je pre svega da krov nije jako star, da nije skoro zreo za zamenu, jer ovo je sistem koji je projektovan da traje 25 do 30 godina. Sama garancija na panele je 25 godina. Tako da stvarno je dobro da krov može da izdrži celu tu garanciju panela. A što se same tipa pokrivača tiče, da li je crep, koji je tip crepa, da li je biber crep, da li je trapezni lim ili šta god, za sve te vrste krova postoji rešenje koje se primenjuje. Dobro, koliko sneg može da smeta solarnim panelima? Pa ako su solarni paneli pokriveni snegom, oni jednostavno neće proizvoditi ili će proizvoditi jako malo. Kod ovakvih domaćinstava da je malo veći nagib krova, samim tim je manje zadržavanje snega. Pa naročito, evo recimo na podneblju Beograda, primetili smo posljednjih godina da ima jako malo snežnih dana, tako da broj dana koji su oni pod snegom ovde bude jako malo. Da. Sada, ono što me interesuje, znaš šta mi nije jasno? Da samo razgraničimo. Ovo proizvodi električnu energiju, je li tako? Tako je. Da li može da... I kuća sve vreme ima električnu energiju sa mreže ove elektrodistribucije Srbije, je li tako? Da li i u kojim slučajevima se dešava da mi moramo da se prikačimo, da koristimo struju od elektrodistribucije Srbije? Ovako jedno domaćinstvo sa panelima je uvek povezano na električnu mrežu, odnosno na elektrodistribuciju. Jednostavno, kad zađe sunca, recimo 6-7 sati popodne, od nekog mora i da se napajaju. Tako da oni rade praktično u sintezi. Postoji dodatna varijanta da se instaliraju baterije. Trenutno baterije najviše služe ne kao da imaju ekonomsku računicu otplativosti, nego baterije služe za domaćinstva koja imaju česte prekide u napajanju električnom energijom, pa u slučaju da nestane struje, baterije mogu da preuzmu rezervno napajanje i da napajaju sve osnovne potrošače u kući. Znači, ovo radi u trenucima dok sunce greje, je li tako? Tako je. Samo u trenucima dok sunce sija, ovi solarni paneli proizvode električnu energiju. Koliko treba kući, napoji se direktno domaćinstvo. Ako ima višak, vraća se u mrežu kroz dvosmerno brojilo i to štedi račun na struju i kasnije. Dobro, sada, da li se današnji dan računa kao sunčan dan? Pa danas i nisu baš ovde optimalni uslovi, ako sunce malo i progrejava, ali je zimski dan, sunce je dosta nisko, mada je mestimično oblačno, tako da čak je to jedan interesantan podatak da je najveća proizvodnja kad je i mestimično oblačno, jer postoji ta difuzijona komponenta. Dakle, sunčevi zraci se odbijaju od oblaka, pa to doprinese možda i nekih 10 do čak 15%
većoj proizvodnji. Tako da se ljudi iznenade kada maksimalna snaga bude recimo na proleće ili jesen kad je malo oblačno nego leti. Da, sada ono što moram da te pitam, ali ovo stvarno pitam kao laik, sad mi je palo na pamet. Na primjer, mi se odlučimo danas da uključimo, da skuvamo ručak. Jel šporet radi regularno ili znaš ono kad ima varijante da radi, kažemo, struja je nešto slaba, neće šporet lepo da radi? Ne, znači, solarni paneli nikako ne mogu nepovoljno da utiču na vašu električnu energiju u kući. Dakle, šporet i dalje vidi sa svoje strane sve što je ranije video, njemu se ništa nije promenilo, nije osjetio da smo mi stavili solarne panele, samo što je sad ta energija koju on troši praktično zelena. Jasno. U slučaju grada, znaš da su superćelijske oluje kod nas postale uobičajene, kako one utiču na same panele, tu postoji neka garancija, osiguranje? Pravo da ti kažem, mi kao firma i znam naše kolege nismo imali slučaj da je grad oštetio neki solarni panel i to se jako retko dešava. To jeste često pitanje koje nam klijenti postave. Najbolja varijanta jeste recimo osiguranje od vremenske nepogode koje nije skupo. Mi konkretno našim klijentima uz uslugu damo i 2 godine besplatnog osiguranja za solarnu centralu. Tako da za one koji žele mir u glavi i da ne razmišljaju o tome mogu da uzmu osiguranje, ali opet kažem, zaista mi evo nekoliko hiljada ovih solarnih panela smo već ugradili. U svim krajevima Srbije nikad nismo imali slučaj da nam je grad nešto ošteti. Jasno, da. Sada, u slučaju da nestane struje, znači nema struje, da li ljudi koji imaju solarne panele imaju struju ukoliko je sunčano? U ovom konkretnom slučaju ne. Dakle, ovo je on-grid sistem i on prvenstveno služi da štedi na računu za struju. Postoji varijanta takozvanog hibridnog sistema da se uz ovaj sistem instalira i baterija u slučaju u slučaju kada nestane struje, na tu bateriju mogu da se napajaju svi potrošači u kući neko vreme. Sada, država daje subvencije. Tako je. To jeste. Kako se kreću cene? I hajde samo da razgraničimo koliko je ta baterija, pretpostavljam da je skuplja varijanta sa baterijom. Da. Država subvencioniše ugradnju baš ovakvih on-grid solarnih centrala. Cene za 10 kW variraju, kreću se recimo između 800 i 900 hiljada dinara sa PDV-om, gde država plaća polovinu iznosa, a najviše do 420 ili, ispravi me sad, da li do 440 hiljada dinara, malo su čak to i podigli. Većina opština u Srbiji daje subvencije, mi smo prisutni u sigurno 100 i nešto opština. Postoji interesovanje građana i procedura je takva da građanin kontaktira firmu koja je na listi odobrenih privrednih subjekata da može da radi u toj opštini, koju je opština odobrila, uzme ponudu, pripremi neophodnu dokumentaciju, podnese na konkurs, ako ispunjava sve kriterijume, dobije subvenciju. I šta je možda bitno građanima da napomenemo, jeste da ukoliko dobiju subvenciju za ugradnju solarnih panela, oni plaćaju samo svoj deo polovinu, a kasnije opština plaća izvođaču, tako da ne moraju da spreme sav novac unapred pa da čekaju povrat, nego dovoljno je da plate svoj deo, solarna centrala se uradi, završi, kad se sve priključi, završe se svi papiri, onda izvođač nam plaćaju od opštine, što je tako jedna također prednost velika za klijenta. Odlično, toliko za sada. Hajde, uključujemo se da ako siđemo odavde, da prikažemo tačno onako lepo kako izgleda. Ovde su vam postavljeni dole solarni paneli koji idu na ovaj ovde krov, tako da mi ćemo sići nekako, ne znam kako. Uključit ćemo se opet nešto kasnije da prikažemo tačno kako izgleda solarni panel. Hvala najlepše, Viktore, na ovom sjajnom uključenju. Sad, dok smo mi pratili tvoje uključenje, gledali smo i različite procente da vidimo kako se najviše štedi. Svakako da je, koliko sam videla, do 80% je ušteda sa solarnim panelima, međutim, najveći broj građana se odlučuje za ovo što je prosto manje investicije, odnosno manje ulaganje, zamena prozora i stolarije. Sad, šta se dešava sa toplotnim pumpama? Pa, toplotne pumpe su veoma popularne, kažemo, veoma popularna tehnologija današnjice i ona se naširoko koristi u razvijenim državama. Problem je naravno kod država koji su manje platežne sposobnosti, kao što jeste Srbija u evropskim okvirima, taj što je potrebno dosta ulaganja, tog fiksnog startnog ulaganja i potrebna je naravno tehnička ekspertiza relativna za ugradnjom samih toplotnih pumpi. Tu je problem doduše i malo regulative. Recimo, ako živite u stambenoj zgradi, moraju da se složi većina stanara da bi se, recimo, tako prestali da se grejete, recimo, na prirodni gas i da bi uključili grejanje na toplotnu pumpu. I upravo iz razloga što ako se desi da par domaćinstva nema novca, da onda cijela stambena jedinica
nije u mogućnosti da to uradi. Iako ne samo na duže stazi, nego na srednjoročnom planu, to i tekako ima ekonomsku logiku. Ne samo ekonomsku logiku, nego ima i povoljno je za klimatske promene, tako za generalno za zagađenje vazduha, smanjenje zagađenja. Srbija, na sreću, u evropskim okvirima ima veoma veliki geotermalni potencijal. Da se razumemo, te toplotne pumpe rade vazduh, voda ili zemlja. Sad sam htjela da vas pitam da nam objasnite kako funkcionišu toplotne pumpe. Da, dakle, one koriste spoljašnju temperaturu da bi smanjili, to je tokom letnjih meseci smanjili temperaturu u domaćinstvu, a tokom letnjih meseci povećali. Radi na sličnom principu kao što je i frižider. Jasno. Da. Uzima toplotu da bi posle grejala i hladnoću da bi posle hladila. Efikasnije su one koje rade putem i koje crpe tu energiju, to je temperaturu iz zemlje. One su malo skuplje kad se ugrade, ali na dugoročnom planu one daju bolje rezultate. Recimo, postoji studija Rudarskog geološkog fakulteta, ja mislim ovde u Beogradu, koje pokazuju da makar 6 stanica za centralno grejanje u Beogradu, kao najveći potrošač prirodnog gasa, može da koristi toplotne pumpe i temperaturu iz zemlje da greje domaćinstva. I to bi automatski smanjilo zavisnost od energenta kojih nemamo, kao što je prirodni gas, je tako? A povećalo zavisnost, to je povećalo ne samo energetsku efikasnost, nego povećalo korišćenje naših resursa koje imamo ovde i samim tim naših stručnjaka. Na tome bi recimo trebalo da se radi pre svega i to je ne samo budućnost, nego to je sadašnjost. Mislite da je to najbolje rešenje zapravo? Pa recimo za sistem centralnog daljinskog grejanja u Beogradu kao najvećem potrošaču, da, svakako. To je svakako, na tome treba staviti fokus. I recite mi, znate možda koliko bi, kažete, potrebno i da se stanari slože, koliko bi novca bilo potrebno za jednu zgradu, toplotnu pumpu, da sad ima... Da, jasno. Mislim, to je pitanje koji možda pre kolega vaš koji se prethodno javio sa majstorom da kaže... Da nam on objasni. Ne znam, evo, govorili smo recimo za izgradnju solarnih panela, da je to red veličine što domaćinstvo, pored subvencije treba da uloži otprilike od 3 do 4 hiljade evra. Tako da za toplotne pumpe... Sa subvencijom. Sa subvencijom. Tako da nije sigurno manja cena ako to govorimo o toplotnim pumpama. A evo uložimo u solarne panele i kao što je rekao Viktorov sagovornik, vek trajanja od 25 do 30 godina. Znači, posle toga bi verovatno to trebalo da obnovimo, da kupimo drugi. Šta se dešava sa toplotnim pumpama? Pa oni imaju prilično dobar vek trajanja i znate, 25-30 godina u energetici je današnje vreme prilično veliko. Mislim, mi smo da kažemo nismo na pragu, ali možda značaj života mi možemo da vidimo i da fizijne elektrane profunkcionišu, to jest da imamo maltene energiju koja kao nus proizvod ima vodu i koja uopšte ne zagađuje okolinu. To je znači red veličine može 40-50 godina. Tako da su veliki napreci po pitanju proizvodnje električne energije generalno. Imamo elektrifikaciju transporta, tako da se velike promene dešavaju. Tako 25-30 godina, čak i ako razmišljamo u tom domenu da mi moramo da zamenimo, ko zna koje će nove tehnologije biti dostupne, da uopšte ne moramo da razmišljamo da ugrađujemo opet recimo sa solarne panele. Znači ako bismo sad bilo šta od toga izabrali, mirni smo. Pa da. Bilo da je reč o toplotnim pumpama i solarnim panelima. Apsolutno, to je potpuno isplativo i široko rasprostranjeno u razvijenim državama. Jasno. A koliko je bitna, dobra, kvalitetna, a opet ne toliko skupa izolacija, to najbolje zna sagovornik naše Andrijane Mandić. Andrijana, koji su to materijali najefikasniji za fasadu i na koji način ovakva investicija štedi energiju? Šta kaže tvoj sagovornik? I molim te, pre nego što počneš da mi odgovoriš, moramo da spomenemo njegovu poslednju objavu na društvenoj mreži na Instagramu, gde on kaže: kad bih slušao ljude koji kažu nemoj solarne panele, to zrači, nemoj podno grejanje, to nije dobro za vene, kaže ja bih ušao bolestan u kuću koju gradim. Šta kaže on na ovu današnju temu?
Evo, sad ćemo da saznamo, ali evo on je rekao da se fokusiramo ipak na fasadnu izolaciju. Darko je evo unutra u kući, sad ćemo da vidimo šta se dešava. U suštini, kada se gradi fasada, nije to samo estetika u pitanju, to svi znaju. Da se hvalisamo komšiji kao da smo mu napakostili, da je naša kuća, odnosno fasada bolja. Ne, u pitanju je energetska efikasnost i održavanje objekta. Evo ovde Darko pored mene, on najbolje zna koji su to materijali koji se najpre koriste za fasadnu izolaciju. Evo ja sam malo pre svašta naučila od tebe. Ja sam, na primjer, mislila da kontaktna fasada je najisplativija i najbolja, međutim nije. Pa nije. Dobar dan. Dobar dan, izvinjavam se. Najbolja je ventilisana fasada. To je, zbog čega? Sam malo pre objašnjavao, evo ovako, mi imamo ovdje neku termoizolaciju iza koje dolazi prema spolja. Znači ovdje je naš zid, termoizolacija i neka konstrukcija na koju se stavlja određena, da kažeš, fasadna obloga i u tom slučaju imamo vazdušni prostor između spoljne sredine i kuće, zida faktički, i sunce kad greje, ono zagreva samo ovu površinu, vazduh to već hladi, znači mnogo je efikasnije i u sistemu grejanja, pogotovo hlađenja, to je sad još teža situacija, mislim kakve su sad temperature, teže je ohladiti nego zagrejati. E sad, od čega se sve sastoji jedna fasadna izolacija? Da li materijali mogu da se uzmu i za, da kažemo, nižu cenu? Vi ste rekli da imate ovdje jednog komšiju koji je uspeo da uštedi 12 do 15 evra po kvadratu. Može dosta da se uštedi ako ljudi dosta, veliki deo cijelog, kako kažem, fasadnog sistema mogu da urade sami. Da kažemo, neko lepljenje stiropora, kamene vune, zašto se već ljudi odluče, mogu da odrade sami, iznajme neku skelu i krenu dan po dan. Recimo ovdje komšija je radio bukvalno fasadu dan po dan, ono pogledate jedno ćoše ima, pa polako, tako, i ide, da kažem, pakuje se kao da se gradi samo od sebe. I u principu na kraju je samo pozvao jednu ekipu koja mu je onako sav taj premaz, da kažem, nanela na fasadu. Mislim, ovo što sam ja vama pokazao, to je ventilisana fasada i to je neki najskuplji sistem fasade, ali da kažeš isto i najkvalitetniji. Ali je i najbolji. Da. A onda imamo demit fasadu, što je ova klasika što ljudi obično rade, znači lepi se stiropor, tipluje se, navlači se lepak mrežica, fasadni premaz preko toga, to je ovaj dekorativni premaz kao ovdje kod mene belo. Sad vi ste rekli ventilisana je najskuplja, hoćete da kažete cenu? Pa ventilisana se kreće od 130 do 200 eura po kvadratu. To je baš puno, dok ova obična demit fasada ili demit kontaktna, je li tako? Jeste, ona je, da kažemo, od 20 do 30 eura po kvadratu, u zavisnosti od toga ko vam radi. Ima dosta majstora za nju, lakše naći majstora nego za ventilisanu, mnogo lakše. I možda radi bilo ko, da kažemo, dosta je jednostavnija. Može lakše naći majstora, možete, ne znam, vi, rođak, kum, neko, kako se već snađete i na taj način može se uštediti dosta. Ali opet, kad mi radimo sami, moraš računati, ako ti štediš za ruke majstora, moraš platiti skelu, koja, znači, košta neki novac, a majstor je donese sa sobom. Znaš, to ljudi malo, da kažem, opet nije to full, ono, koliko su ruke, prilike od 12 do 15 evra, nije to full da ćeš ti uspjeti da uštediti. Može čak i više idu ruke u mjestu. Sada možemo dok pričamo malo da obiđemo tvoju buduću kuću. Evo, kako si rekao da će se završiti do 2027? Ja se nadam da ću da slavim Svetog Jovana ovdje sljedeće godine. Do nove godine mi je neka želja da završim. Sad, znaš kako, ti na gradilištu nikad nisi pametan. Ja imao sam situaciju da je bilo već u planu da se, recimo, dvorište već bude gotovo. To je već trebalo se desiti. Da, recimo, pre nove godine uradimo i fasadu i dvorište, međutim, situacija ovdje, situacija onda nešto, znaš, zakoči tamo, vamo, majstori, fali materijal, nije stigo na vreme, znaš, i ono, u principu je ostalo tako da dvorište još uvijek nije gotovo. A trebalo je, da kažem, da bude gotovo pre nove godine. Sad, reci mi, gdje ljudi najčešće greše kada je fasada u pitanju, odnosno fasadna izolacija? Najčešće ljudi greše, pravi situaciju tu da kažemo, ne oblože dovoljno stvari. Recimo, evo ovako, mislim, daću nekoliko primjera, 2 primjera. Ne obloži se sokla ispod fasade, znači sokla od kuće, i tu se provlači neka hladnoća i tad se stvara kondens između parketa i zida, da kažemo, na parket lajsnama. To je neka najveća greška. Isto tako se ne oblažu, recimo, spoljne stepenice, balkoni, terase, spolja koje su betonske, koje isto taj beton, da kažemo, provlači hladnoću u našu kuću. To su najčešće greške. Da kažeš, i kod špaletni, to je okapnica, znači onaj okvir oko prozora, gdje, da kažemo, sa donje strane obično majstori kažu, pa tu ti ne treba stiropor ili nešto, tu će ti doći okapnica limena ili kamena ili kako već.
Međutim, baš tu se desi da ljudi često imaju to, sigurno ko gleda ima 100% neko problem od toga, da rosi prozor, da se stvara vlaga po unutrašnjoj dasci od prozora i to je baš iz tog razloga što nije s polja izolovana kako treba. Ti si također ugradio solarne panele, pošto je to tema emisije, naravno, pored fasadne izolacije. Hoćeš nešto o tome da kažeš, a i tvoja poslednja objava na Instagramu je vezana za solarne panele, kao što je Marija u studiju pomenula. Da, ja jesam radio solarne panele, znači koliko je dozvoljeno za neko fizičko lice, da kažem. Mi smo tako radili do 10 kW, to smo radili iz razloga što ćemo mi kompletno grejanje i hlađenje raditi na toplotne pumpe. Mislim, ja sam nekako tu pronašao najbolju matematiku i ajde malo kažem i matematiku, malo i luksuz, da kažeš to je sve ono na dugme, smart sistem, nema šta razmišljaš. Mislim da je super stvar solarni paneli i da to sad je onako, ne znam, ajde da kažem, mene je koštalo nekih 8.500 € ako se oduzmu te subvencije. Mislim, to su smešni novci. I koja će to biti ušteda tebi? Pa bit će dobra ušteda. Znate kad je najveća ušteda što se tiče solarnih panela? Kad smo u crvenoj zoni. Znači, da kažemo, glavna neka fora solarnim panelima je da ne uđeš u crvenu zonu. I to je najbitnije u principu. Jer ti ako sačuvaš se u plavoj zoni, a recimo imaš i grejanje i hlađenje i šta već, onda si super, dosta uštediš na toj razlici u ceni. I to je u principu, pogotovo sad kad je spuštena ta granica. Mislim da li je to spušteno sad zbog motivacije ljudi da se prelazi na te, da kažeš, obnovljive izvore koji sami sebe rade. Ali mislim, meni je najbolje. Ja volim solarne panele. Ja sam hteo svakako. Nisam planirao sad, ali ispostavilo se da smo ipak uradili. Sada vezano za subvencije, evo sam si mi rekao, hteo si da prokomentarišeš koliko je to isto bitno za naše građane. Ma to je super stvar. Mislim, i treba tako, mislim, pogotovo zbog te izolacije i energije. Mislim da naši ljudi jako vole da uštede na tome, da li stiropor 5 ili 8 cm ili tako dalje. Mislim, treba da bude ipak malo, znaš, mi smo ovde baš ja nisam štedeo na izolaciji ni malo. Znači, i evo sad tu ste, meni je vrućina ovde, znači sad. Tako da ne žalim, znaš, i sigurno će se pokazati kroz potrošnju struje i bilo šta. Dobro. Tvoj Instagram je dosta popularan, ti si već postao na neki način Instagram zvezda. Šta tebe ljudi ovako kad te vide lično, šta te najviše pitaju kada je vezano za ovu temu, fasadna izolacija, solarni paneli, uopšte kada se gradi kuća, kao što sam kažeš, od livade do krova, šta je najbitnije? Pa najbitnije je ispratiti proces i mogu ti reći iskreno, što je velika greška našem narodu, ne planiraju. Znači, stvarno, to je veliki problem. Mislim, čak nije potreban ni arhitekta da biste vi sami isplanirali i raspitali se, znaš. Nego mi sve nešto srljamo, jurimo, da samo se uselimo. Naravno, kirije skupe, mislim, sve to jasno, ali da kažem, planiranje je najveća greška. A šta me ljudi usput pitaju, najčešće što se tiče izolacije, pitaju me o vlazi i buđi, da uopšte toga nisu svesni da je izolacija izvor toga. To znači najpre dobra izolacija, pa onda unutrašnji, odnosno interijer. Da jednostavnom jednom rečenicom objasnim, da kažem, kad izoluješ kuću, gledaš da obučeš sve. Nijedno parče betona ne sme da se vidi sa spoljne strane kuće. Znači, mora biti zatvoreno. Tad si siguran da nema šanse da ti neki kondens prođe u kuću. Znači, a kondens najčešće prođe na nekim betonskim delovima ili čeličnim ili tim nekih hladnih materijala. Da. Hvala ti puno, Darko. Evo, Marija, toliko od mene ovde iz Starih Banovaca. Hvala puno još jednom. Hvala, Andrijana, tebi i hvala sagovorniku mom Valjevcu na svim ovim informacijama koje je podelio sa nama. Sada, gospodine Kapor, da se osvrnemo, ja sam na početku rekla, pojedini stručnjaci kritikuju ova rešenja jer smatraju da su polovična i kada smo se odlučili da radimo ovu temu, jedna koleginica nam je rekla da sve to lepo izgleda, ali višak električne energije koji se proizvede, recimo kada govorimo o solarnim panelima, to se vraća negde u sistem, ne možemo mi u domaćinstvu da koristimo. Možete to da nam pojasnite? Da. Pa dobro, vidite, znači, to je dobro da mi možemo vratimo u sistem. Znači, sistem može da preuzme višak utrošene električne energije. Sad je samo pitanje šta vi dobijate za višak proizvedene energije. Da li vi dobijete novac, da li dobijete neki kredit u budućnosti i tako dalje. Trenutno sada, kao što je kolega rekao, individualne domaćinstva mogu da instaliraju panele do 10,8 kW po domaćinstvu. Dakle, toliko mogu i da vrate nazad u sistem. Sad, po trenutnom zakonu domaćinstvo može te viškove da iskoristi
onda kada njegova proizvodnja prevazilazi, u stvari ne dopunjuje njegove potrebe. I to je dobro, da kažemo, trenutno rešenje. Međutim, 2020, mislim da se od naredne godine to menja, tako da imamo sad neki taj novčani, da kažemo, kredit koji neki stručnjaci kritikuju, a opet neki pohvaljuju zato što se usklađuje sa evropskom regulativom. Ne ulazimo u te detalje, ali to je dobro. I povećanje naponske mreže, pre svega, a to je ovaj transbalkanski koridor koji je finansiran delom i od Evropske unije, omogućava da naš elektroenergetski sistem može da preuzme veću količinu proizvedene energije iz obnovljivih izvora energije. Ovde dosta vlada fama i kritika prema obnovljivim izvorima energije zato što je tako on može da destabilizuje sistem. Međutim, evropska praksa to pokazuje drugačije. Naravno, zavisi od države do države i zavisi tako koliko je ta država povezana sa regionom. Generalno znamo da je u Španiji da je prošle godine i da je bio pad elektroenergetskog sistema zato što nisu imali tu, da kažemo, baznu energiju, ali to je pre svega prouzrokovano zbog manje povezanosti Španije i tog Apenjinskog poluostrva sa ostatkom evropskog kontinenta. To u Srbiji ne mora da bude slučaj, mi smo prilično dobro povezani i sa povećanjem naponskom mrežom možemo da značajno povećamo procenat u energetskom miksu obnovljivih izvora energije, što i dalje je prilično nisko u nivou, posebno solarne energije, koja je najjeftinija po kilovat času trenutno, i nešto vetroenergije imamo, naravno, pored hidroenergije, to je naša poznata strateška prednost na kojoj treba i dalje raditi. I recite mi, evo, zbog geopolitičkih okolnosti očekivano je da će prirodni gas da poskupi. Šta možemo da očekujemo za cenu struje? Da. Vidite, mi i dan danas subvencionišemo potrošnju prirodnog gasa. Šta to znači? Da mi ga kupujemo po jednoj ceni, a ohrabrujemo građane da koriste prirodni gas, to je energent kojeg nemamo. A evropska praksa u razvijenim državama Evrope, a ja mislim da na njih treba da se ugledamo pre svega, je takva da obeshrabruju građane da koriste, pa recimo to su nordijske zemlje, Danska, Holandija, tako dalje, obeshrabruju građane da koriste prirodni gas zato što je to pre svega tranziciono gorivo, to je i dalje fosilno gorivo, a znamo da je po ugovoru o klimatskim promenama iz Pariza 2015. godine Evropa ima cilj da se potpuno slobodi upotrebe prirodnog gasa do 2050. godine. A i Srbija je takođe potpisnica i ona bi trebala na tome da radi, a ne da otvara recimo nove gasne elektrane, kao što se desilo recimo nedavno u okolini Niša, i da se to shvata kao neki veliki benefit za ovo društvo. Ja hoću pre svega da vidim da mi koristimo naše energente koje mi imamo ovde, koji se nedovoljno dobro koriste. Recimo, opet shvaćam na Dansku, ona koristi u dobroj meri kao svoje, ne bazne, nego te fleksibilne elektrane na biomasu i biogas. Srbija ima ogroman potencijal, upravo u Vojvodini, recimo konkretno, je tako, imamo ogromne količine biomase koju možemo da koristimo. Naravno da koristimo na način ne neko što ga šta koristimo prilično neefikasno, nego da imamo modernije te elektrane. I u povećanje efikasnosti i integrisanju sa regionom mi možemo da prilično dobro zadovoljimo naše elektroenergetske potrebe, da ne razmišljamo o ulaganjima desetinama milijardi evra u nuklearnu elektranu koja je vrlo diskutabilna sa ekonomskog stanovišta. A to je sad trenutno tema koja se u ogromnoj meri propagira u javnosti upravo zbog količine novca koji je tu uključene. Vi ako ulažete desetine milijardi evra u jedan sistem elektroenergetike, svakako da će da ostali segmenti vaših sistema da pate. To jest neće biti dovoljno novca za te druge sisteme. Jasno. Sad idemo mi ponovo do našeg Viktora Okiljevića da vidimo da li on i dalje na krovu i hoće li nam u ovom uključenju pokazati nešto zanimljivo, a nije, evo, sišao je, nema veze, Viktore, ali si nam za ovo uključenje, koliko vidim, priredio drugačiju sliku. Hajde da vidimo o čemu se radi. Jeste, upravo tako, Marija, sišli smo nekako, barem ja, nekako sam sišao s krova, sad sam na bezbednom i na zemlji je najlepše. To je sigurno, Lazar je i dalje sa mnom i evo, Lazare, mi se nalazimo sada kod solarnog panela. Hajde samo da objasnimo za gledaoci koji ne razumeju, a ne razumem ni ja tačno, kako ovo proizvodi energiju.
Da, Viktore, ovo je upravo jedan solarni panel, on je snage 450 vati, šta to znači da on u nekim određenim laboratorijskim uslovima proizvode 450 vati snage. Vidimo da je s ovim mat crnim ramom kako bi se lepše uklopio u ovaj tamni krov. A i tu se vodi, o tome se vodi račun? Tako je, najčešće su paneli sa sivim aluminijumskim ramom, postoji varijanta sa mat crnim ramom, pa čak i sa full black panelima, što je isključivo iz estetskih razloga, naročito kad je neki taman krov ili novi objekti u pitanju, onda klijenti jako vole da to lepo izgleda. Da. I oni su sada povezani, jel tako? Kako izgleda umrežavanje? Dakle, ovdje možemo da vidimo jednu fotonaponsku ćeliju. Dakle, ona putem fotoelektričnog efekta, kada svetlo spadne na nju, pravi napon. One su vezane međusobno na red i čine jedan solarni panel. Solarni panel na svojim krajevima, evo ovdje možemo i da vidimo kako izgleda kraj kabla na solarnom panelu, daju jednosmerni napon. Oni se vezuju na red i čine tako reći jedan string solarnih panela koji su međusobno povezani i onda se tim kablovima vode dole do invertora koji je uređaj koji tu jednosmerni napon pretvara u neizmenični, isti onakav kakav je u kućnim instalacijama, da ta struja može da se koristi. Sada, taj invertor, jel tako, on je trenutno u podrumu. Koliko to mesta zauzima, koliko je to, jel inače mora da bude u podrumu ili može da bude ukoliko neko nema podrumu? Najčešće volimo da ga stavimo u neku tehničku prostoriju gde nije previše toplo i gde je zgodan priključak na unutrašnje instalacije domaćinstva. On zaista nije veliki, sad nismo sišli dole da ga pogledamo, ali to je neki 40 puta 40 cm. To je kao kućište od klime, na primjer. Dosta manje. Znači, dosta manje, kao neko kućište od računara, samo lepše izgleda. Aha, dobro. I ono što je vrlo bitno, ovo radite u saradnji sa Elektrodistribucijom Srbije. Da li postoji mogućnost da Elektrodistribucija Srbije kaže ne možete da ugrađujete solarne panele? Pa ukoliko sve nije urađeno po propisima, postoji naravno mogućnost, ali kada se sve radi po propisima nema problema. Naravno, oni imaju neku svoju listu pravila koje treba ispoštovati u pogledu zaštita, instalacija i tako dalje. Onda tu i deo dokumentacije, potpis licenciranog inženjera koji naravno mi kao izvođači preuzimamo na sebe da odradimo, ali u suštini znači kada se sve ispoštuje i kada već postoji legalan priključak za struju, tu nema nikakvih problema. Dobro, i ono što mi interesuje, da li imate posla? Kakav je stav našeg naroda po pitanju postavljanja solarnih panela? Imamo dosta posla, mogu ti reći. Evo, radimo svaki dan po nekoliko lokacija. Potražnja raste za solarnim panelima. Najviše čini mi se u odnosu na period od pre do 2-3 godine da je sada imalo razvijenija svest kupaca i mušterija, da znaju, već su vidjeli solarne panele, poznaju nekoga koji ih ima, znaju iz prve, druge ruke da ostvaruju stvarno super uštede, a sada i kako je malo pala cena solarnih panela na tržištu, cena električne energije je porasla kao i svuda u svetu, sada je to čisto jedna ekonomska odluka i u suštini kogod razume benefite solarnih panela, on se na kraju često i odluči da ih ugradi. Dobro, i kako vidiš u budućnosti upotrebu solarnih panela? Trenutno većina ovih solarnih sistema jeste na sistemu kupca-proizvođača, neto merenja. Najčešće se radi bez baterija i ovi sistemi služe za uštedu na računu za električnu energiju sa razmenom tog viška sa mrežom. U budućnosti vidim da će biti trend kao što je sada u Evropi, da će se masovno ugrađivati baterije za skladištenje električne energije, pa će i te baterije, kada se uspostave tržišni mehanizmi, moći kasnije da se koriste i za kupovinu, odnosno deponovanje električne energije kada je jeftinija, pa da se koristi u kući kada je ova iz mreže skupa i razne neke stvari. Tako da to je definitivno budućnost kako se ide u gradnji baterija. Jasno. Lazare, hvala najlepše što si nas ugostio. Hvala najlepše što si imao živaca da izdržiš sve zahteve i evo ja se nadam da smo mi preneli onako sa terena kako izgleda ugradnja solarnih panela, zbog čega je dobra i naravno šta nas čeka u budućnosti. Jeste, Viktore, kao i uvek, hvala ti mnogo na ovom uključenju, a hvala i našem gostu u studiju. Bio je sa nama Miodrag Kapor, stručnjak za energetiku. Hvala najlepše što ste bili gosti emisije Blitz dan. I vama, dragi gledalci, hvala što ste nas gledali. Ja se iskreno nadam da smo uspeli koliko toliko da pojednostavimo ove i za mene, a verujem možda i za vas, komplikovane energetske sisteme i da se zajedno malo opismenimo. Hvala vam najlepše.